Pred Jelenom Ćuruvijom nije ni malo lak zadatak. Fondaciju je osnovala s uverenjem da je vreme da se pozabavi nasleđem svoga oca Slavka. Osećam veliku dužnost da napravim takvu atmosferu da se njegovo ime ne pominje samo na dan ubistva i da prosto promovišem vrednosti koje je on promovisao i pristup novinarstvu koji on imao. Slavko Ćuruvija postao je sinonim za profesionalizam, hrabrost i etiku u novinarstvu. Fondacija koja nosi njegovo ime kao svoj najvažniji zadatak najavljuje podršku upornim i nezavisnim novinarima koji rade u interesu građana, a ne centara moći. Jelena ističe da je odrasla u novinarskoj redakciji. Jako dobro znam kako funkcionišu mediji iznutra. Pogotovo poslednju godinu dana tatinog života sam dobro naučila šta je cenzura. Kao glumica sam se dosta susretala sa medijima, a kao građanka ove zemlje i misleće biće sam shvatila da su mediji u velikom, velikom problemu. Ne samo kod nas, naravno, ali ja ovde živim. O čemu Srbija ćuti? Prvi je konkurs za podršku lokalnim medijima koji je fondacija pokrenula. Mi smo formulisali sam konkurs kao nešto što treba da ohrabri lokalne medije u tome da ispričaju svoje priče o tome kako funkcioniše ta nekakva kontrola lokalnih vlasti, kako funkcioniše ta veza između lokalne zajednice i ljudi na lokalu koji zajednički treba da pokušaju da izvrše nekakvu promenu u društvu. U najmlađoj domaćoj fondaciji planova ideja je na pretek, a za sada je očigledan i višak prostora. Pored volontera, fondaciji koja tek počela s radom, jedino nedostaje donacija kancelarijskog nameštaja.